Da li mislite da se treba udavati ranije ili kasnije? Ne znam šta bih rekla, ja se rano udala i odmah se razvela. Ranije jer se na vreme razvedeš pa imaš vremena i za drugi brak, jer je danas to postalo normalno, jel? Pa smatram da ipak bolje ranije. Ne bih da komentarišem, no comment. Pre. Što pre? Kad dođe pravo vreme. Da, svako mi pravo vreme onda kad se desi. Kasnije. Nije dobro ni pre, a nije dobro ni kasnije. Srednji godina, 25, 30. Ako računamo pre 30 godina, možda ne, to negde. Davati se, pa zavisi sve kakog dečka nađeš. Ne treba da se razmišlja tu. Kasnije. Godine su tu prilično relevantna stvar. Tako mislim, je. Ja se osjećam prilično mlado, a još sam neudata. Pa zavisi to što se podrazumeva kasnije i ranije. Godine su samo broj. Šalim se. Godine su samo broj. Da. Kad se poklope stvari, tad. Ipak je lakše ogajiti decu nego kao starija. Starija osoba. Starija osoba sve ima svoje vreme. Najbolje bez ikakvih obaveza, dok traje, traje i kraj. Treba odmah i na brzinu, zato što ako se mnogo čeka, onda čovjek izgubi se u tom razmišljanju i svemu tome. Tako da bolje udaj se i oženi se na vreme, pa se... i tako. Matam da je pametnije dok si mlad, sve ide s tvojim tokom. A kad ste se vi odali? Pa ja imala sam 18 puni 19.